Gospodo direktori, da uzmete vaša pića i za trenutak da svi ustanete da obeležimo početak ovog maturskog bala. Uvažene maturantkinje i maturanti, gospodo profesori, gospodo direktori, došao je trenutak kada svi gledate sjajno, svečano i lepo i kada se jedno poglavlje u vašem životu zatvara, ali se otvaraju neka nova prostranstva i neki novi vidici. Ja vam u ime organizatora, u svoje lično ime, želim u budućnosti pre svega dobro zdravlje, mnogo pameti, malo sreće, mnogo razumevanja. Iskoristite znanje koje ste dobili u vašim školama, zapamtite ono što je bilo najvrednije od ovih ljudi koji su vas vodili 4 godine. Družite se i u budućnosti, nemojte se viđati samo na godišnjicama, gajte prijateljstva, gajte dobru volju i kad jednog dana budete dobili supruge i muževe i žene, kada budu došla tu deca, kada se budu pojavile sede u glavi, pamtite vaše škole i budite pre svega dobri ljudi. U ime organizatora i u svoje lično ime, dobrodošli i živjeli! Postajete odrasli ljudi, a samim tim i otvarate maturski bal. U ime Gimnazije Mladenovac, maturski plesni par koji otvaraju maturski bal su Marija Vukomanović i Filip Antić. Još jedan put pozivamo i sve ostale maturante i profesore, izvolite, pridružite se, zaigrajte. Život je kratak i presudit se čas.
se završi, sretno naši pesama. Uvek se završi, sretno naši pesama. Uvek se završi, sretno naši pesama.
sam.